Imamo neke rekao da ti svakog vašeg pokuša vidi koliko volite Zvezdu i svaki je. Čima je dobar dečko, kako se zove pre svega. Ono što ja mislim da nije ni tema, bitno je što ja kažem, a oni prihvate tamo, to je mnogo važnije, tako će Zvezda da pobeđuje.